koji je pomer? Da, to je. Jel to, jel to prirodno jeste? Prirodno. A koje je meso? Svinjsko. Svinjsko meso. Bila živa. Bila živa. Bila je živa, da smo zaklali. A šta je od začina? To je taj. Dobro, ne, ne paprika, moram pro... Paprika, vegeta, paprika, biber, so... Ja li gdje što? I koliko je kilogram kobasice? Ove? Ove je 900. 900. 900. Jel ima i nekada je malo ljuta? Ljute su. Ljute su. Ljute su. Da? Možete da probate. Još uvijek nije pojavila. Tu je. Evo sad ćemo uzeti od njih podatke. Dakle, imat ćemo u takmičenju tri ekipe. Jedna je upravo Farkaš i nju će činiti Jure Bebek, dakle, apsolutni šampion u brzoj obradi. Pa onda Aleksandar Lazić i Bojan Starčević. Druga ekipa su Slovenci koji su upravo sad došli. Vidim da su raspoloženi. Lazić i Bojan Starčević. Vreme meri Steva Farkaš i on zaustavlja kad treća kobasica bude na remu. Evo sad me stručni ocenjivač, tehnolog iz Novog Sada, podsjeća da se obrađuju obe šunke, krmenadla i obe plečke. Vrat. Evo sad ste dobili kompletnu informaciju, pa vas pozivam da prikupite dovoljno koncentracije, da usmerite svoje telefone, da imate svoj privatni snimak. Uskoro će uslediti znak za prvu obradu. Dešte, curice s glavne ulice. Treba dobre vode ekivo za ovo. Treba dobre vode. Nemoju koncentraciju kvariti. Evo, dat mi je nalog da odbrojavam 3, 2, 1. Znači, krećemo. 3, 2, 1, sad! Ono što već možete da primetite, a ja sam
ne baš pretjerano kvalifikovan za ove stvari, primetio da svaka ekipa ima taktiku, da svi rade podešto i da je to sve programirano da se uštedi vreme. Inače, ovdje je doneta odluka kad se nekad šurile svinje da je zabranjeno bacati vodu na Slovence. Oni su vidjeli kako Sremci bacaju vodu, pa probali oni, malo su se okupali tamo kraj Šidine. Evo vidimo već kako to napreduje i koliko je odmaklo. Vidjet ćete i sami kakva je to obrada. Ajmo Kibo! Ovo vidiš. Televizijske ekipe, inače ćete moći da gledate i reportaže. Danas se snima, a nešto ćemo možda kasnije pomenuti kad će biti emitovano i gdje možete da gledate. Evo već prva televizija koju ću da stavim nekako u prvi plan, oni su se odazvali. Televizija Balkan Trip koja prati ovakve manifestacije, pa ću ja zamoliti njihovog predstavnika, novinara, da nam kaže kad ćemo moći da gledamo i gdje. Mene prvo zanima kad ćemo moći da jedemo ovo i gdje. Prvo moraš da kažeš kad će ići, onda ćeš dobiti da jedeš. Pošto vidim da si propao gadno, pa moramo te malo... Ništa, uz prvu kobasicu sledi informacija, ovako nek bude otprilike za jedno 3 nedelje se gledam. Balkan Trip televizija, Ekovizija, Euronews posle, tako da uživajte. Da sam sve zna šta se dešava u Šidu. Tako će i biti. Evo vidite već koliko je uznapredao ovaj posao. Inače, danas počinje i fudbalsko prvenstvo u takozvanoj Super Ligi, malo mi neprijatno kad kažem Super Liga. Njihova želja je samo da imaju posetu kao Šidska kobasićijada. Pazite, sad je 2,5 minuta. A vidite koliko je već urađeno. Moguće da se i drma malo svjetski rekord, ali vidjet ćemo. Oni žure, iskusni su. Ono što ste svakako primetili, sve se radi ručno. Struja je ovdje nedozvoljena stvar. Evo već sad izvisno da nema ništa od obaranja rekorda, ali će sigurno biti rezultat vredan pažnje i divljenja iz prostog razloga što se sad obrađuju obe šunke, ne kao ranije jedna, i da zato treba više vremena. U svakom slučaju preporuka svima vama koji pravite svinjokolju kod kuće da uzmete ovakvu ekipu, urade to za 4-5 minuta i onda posle noge podastane. Ovo je samo iko. Ne, sam ne možemo to, što ti ti? Tekno mesa. Ja.
Treba i druga kamera. Pa ne verujem da će se odigrati, pa tako da smo kanjima. Kad smo već kod fudbalskih tema, ajde dok posmatrate, valjda vam neće kvariti pažnju, ja bez fudbalskih tema ne mogu. Nedavno se oženio jedan momak, zaista oličenje svih vrlina, zaista nešto što treba hvaliti. I potpuno me iznenadilo kad sam kroz otvoren prozor čuo kako njegova mlada, koja je također bila lepa, kulturna, obrazovana, viče na njega: "Đubre, sram te bilo." Čestitke, zaista je urađen. Ponavljam, beli BMW, šir 041AO. Uskoro će se obratiti jedna od najvećih zvezdi realitija ikada u ovoj zemlji. Uskoro ćete ga vidjeti kraj mene, odazvao se da vas pozdravi i vi ćete ga vrlo lako prepoznati. Inače, on ovdje ima svoje eksponate. Pričao je svima da je on pčelar, ali sad vidimo da mu nije strano ni kobasice, kulenje i ostalo. Miki iz Kupinova. Mali iz Vrti. Ode Miki iz Kupinova, pozdrav brate. Dobar dan. Sada kažem, evo gostine Slovenije, dobrodošli. Ja sam odrastao na buldožeru, Predinu, ali evo sad slušam i ove vaše narodne, okej su, ali više volim Predina, buldožer, Anju Rupel, ali okej i ovo. Evo ja ću da pozdravim sve goste, odrecitovat ću od Dušana Vasiljeva, Čovjek peva postarati. Ja sam gazio u krvi do kolena i nemam više snova. Sestra mi se prodala i majci su mi odsekli sede kose. I ja u ovom moru bluda i kala, ja ne tražim plena, ja sam željan zraka i mleka i malo bele jutarnje rose. Ja sam se smejao u krvi do kolena i nisam pitao zašto. Brata sam zvao dušmaninom kletim i kliktao kada se u mraku napred hrli, a onda ide k vragu i Bog i čovek i rov. A danas mirno gledam kako mi gubavi vakalin ljubljenu ženu grli i nemam snage ili nemam volje da mu se sve. I nije mi žao što sam gazio u krvi do kolena i što sam preživeo ove teške crvene godine klanja radi ovog svetog saznanja što mi je donelo propast. I ja ne tražim plena, dajte meni još samo šaku zraka. Ostalo vam na čast. Dušan Vasiljev, Čovjek peva posle rata. Pozdrav za sve. Čekaj, ne može to tako brzo. Znao sam dosta toga o tebi. Samo da objavim, da li se ovdje uopšte objavljuje vreme? Ne. Ocena je samo 10 jer veća ne postoji. Za kvalitet urađeno.
Miki, znao sam da si zabavljač, da si komediograf, možda si reći. Ja sam prvenstveno svinjar. Od mene u Sremu, ja dolazim iz mesta Kupinova, gdje se nalazi Obedska bara i 13.000 hektara pod hrastovom šumom. Moj deda se bavio slobodnim uzgojem svinja, mi smo držali oko 400 svinja. Ja sam inače srednju školu napustio da bi bio dedom svinjar. Bio sam godin dana, deda slabo dao pare. Evo, ispričat ću vam jednu anegdotu. Deda prodao 100 svinja, ja kažem, deda, kad su pare? Kaže, deda, nisu još platili. Ja sam nešto kod njega tamo u staru kući penjao u ambar, vidim ja zakucana neka daska. Rekao, šta će ova daska, tu ja sklonim, a ono sve pare stavio deda. Ja svak dan izvlačio na Tita, bilo po 2-3. Deda nije ni primetio, razumeš? Tako da smo, moj porodica se tradicionalno bavi uzgojom svinja i sada sam upravo 5-6 godina tražim fajfericu svinu, slavonsku čuvenu, koja je najbolja za kulen i našao sam kod čoveka vašeg ovdje iz Šida koji ima oko 200 fajferica, tako da smo se dogovorili da kupit ću od njega dve krmače i jednog nerasta. Miki, ti i ja ćemo se uskoro vidjeti pred TV kamerama, ja ću te pozvati da budeš gost u mojoj emisiji Kafana, ako ti nije muka da gostuješ u kafani. Alkohol ne pijem, tako slabo idem u kafanu, ali gostovaću, nije problem. Samo da pozdravim i Obradinovića, to je moj bivši šef i to, prešao je u drugu firmu. Kod njega su stajale pare kad smo radili svadbe, ja se uvijek ugradim da on ne zna i onda on kad isplati gazdu restorana, ako je 25 eura po osobi, ja i gazda se dogovorimo da on ne zna, da bude 35 puta 100 gostiju, ja 1000 eura maknem, on i ne zna. Si na dedi trenirao. Ništa, Miki, hvala ti. A mi ćemo samo saopštiti da su završili. I... Pazite, ovakav aplauz od kad sam ja ovdje niko nije dobio, ali nije ni imao toliko publike kao što oni sebi povedu. Thank you.
Ero, slovensko, Iber, slovensko. Želi se snimati? Golico. Ne. Doli. Odmah takmičari za ispijanje piva. Dobro, dobro. I takmičarke, izvinjavam se, Nemanja. Polako. Evo Igor, još jednu komasu. Savo. Savo je u maloj prednosti.
Evo te pesa.
zvezda tu. Takvi 0-1.
Znate, nemoj samo da pogrešite, da ih oslovite sa Turinci. Oni su Turinci. Ima jedna stara izreka, ali ne sam da kažem, ono kad se delili mlada i Turija, to oni znaju, ali ja ne sam to. Jedna od disciplina na ovom takmičenju, treće mesto, da će opet biti sve šiste, dakle 0-5 ili 5. Da vidimo, ima li neko pod brojem 5 ili 0-5. Čekamo neko pod brojem 5 ili 0-5. Ako se ne pojavi, prodaštavamo drugo plasiranu ekipu. Gledajte kako stavlja Palankan, ali su se njima predložili i Turinci, znači Bačka se odružila protiv Srema. Ali, još uvijek bi se dorasli Sremci. Neka su se odružili, mi smo i dalje jači. Bebek je ekipa. Čuva Tomasica drugo mjesto, šifra 0-8, ajde odmah se obratimo da kažemo, možda je 8. Evo me ide, neko pozdravim 8. Ovdje je toliko mnogo zlata i priznanja da mu treba čestitati. Branislav Čobanović Bane, a ekipa koja traži vas